Jutro je. Na reci Im, na dalekom istoku Rusije. Spuštanje rekom traje 2 dana. Zanoćili smo u šumi, usred tajge. Tajgu niti volite, niti mrzite. Jednostavno, ona je tu. Mirna kao san, velika kao okean. Tihi okean je u stvari tu, na nekih 100 kilometara vazdušne linije. Klima jeste vlažna, ali zato nema ekstremnih promjena. I uglavnom smo imali prijatne dane sa temperaturom od 10 do 15 stepeni. Našim vodičima ništa nije bilo teško. Ribe, sveže ulovljene, bilo je u izobilju. Kad lenok, kad losos. Teško biste sve to razlikovali u tanjiru. Naravno, uz ribu uvek ide luk. Onaj poznati i onaj omiljeni, divlji. Nama один вечер. Что он дал им 2, что погрузили. Plan je sledeći. U ovom danu trebalo bi da se spustimo do ušća u reku Amgunj. Nigde ne žurimo, pogotovo što nam najavljuju dobre terene. Reka nas nosi, lenjo se krećemo. Bezbrižni smo. Primećujemo, reka je ponovo narasla i dalje je zamućena. Nisu baš to idealni uslovi za ribolov. Ne smeta, uživat ćemo u prirodi. I mislili smo od ribolova neće biti bog zna šta, ali čekalo nas je novo uzbuđenje. Hej, Ace uvatio lososa, slušaš li me? Aj, polako, dođite, do nas dođite. Na štapu Aleksandra Veselinovića jeste riba. Nije bog zna koliko velika, ali imamo problem. Ona se bori. I mnogo je jača od lenog pastrnke. Dođite do nas polako. Karavan se za trenutak zaustavio. Ovo treba svi članovi ekspedicije da vide. Losos, mužjak. Ovde ga zovu Gorbuša i sada mu je vreme. Krenuli su uzvodno i traže najpliće delove reke. Zatim potražit će i čist kamen da bi ženka tu položila ikru, a mužjak je oplodio. Losos je uhvaćen na našu varalicu ružno pače koja se, evo, proverila na ovom terenu i pokazala univerzalnom za sve ribe. Došli smo do novog vira. Voda je brža i dublja. Ovo mesto domaćini silno hvale. Istina, ovo je bilo jedno od retko dobrih mesta gde bi trebalo očekivati mladicu. Toga dana vreme se menjalo iz časa u čas. U podne je otoplilo. Probilo se i sunce. U tom trenutku počela su čuda. Polako. Samo na jednu se drži čovječ. Aj, polako, ajde.
I to je mladica. I taman mislite da ste je savladali. I posle žestoke borbe ona se primiri. I u trenutku kada krenete da je izvadite iz vode, ona tek tada eksplodira. Voda mi nosi. Zagači voda, trgovici. Čoveče! Lele, šta je ono tamo? Lej. A to ti je pokidao pec? Ovo je jedna od retkih koja je ostala na udici. One teže, mnogo teže, kidale su najlone i preko 0,50 i hiprone. I pokazalo se da nismo dovoljno jaki za njih. Bravo. Eto, ono ti je pokidalo. Eto. Lele, koja duša snaga. Ova ima negdje, po našoj procjeni, 7-8 kila, ili tako, Diške? Jedno 6,5-7. Šta je, koja je varalica u pitanju? Naravno, acina, ručna. Ručna izrada Ace Veselinovića koji je, evo ga autor odmah tu sa strane. To je dvodelna, jel? Dvodelna. Koliko na tone, Aco? Pa, pola metra do Ne više. 70 cm. Ne više. Ovaj put ja sam je pustio, iako je tonuće, malo dole da ode više pri dnu, pa sam je vukao sa dna. Aha. Tako da je to bilo okej. I vidim da si se namučio. Lepo se bori. A? Sjajan borac. Jedva sam je zadržao, ne mogu da je držim više. Razbila mi prst. Aco, znači to bi bila najbolja. Ova neke interesantne boje ima. To otprilike i mikira šta? Pastrnku malo ili... Otprilike potočnu mlađ, Tako je. potočne pastrnke ili malog losa. Naš proizvod, varalica ružno pače, ostaje bez konkurencije. Igra je znači uspela, mladice su prevarene, ali takvom borcu sve počasti. Sve se brzo odigralo, ni sekunde odmora za snimatelja Jovana Simonovića. Šta je? Mladicu! Ovo već traje 10 minuta. Koliko imaš najlona? 0? 0,42. 0,42. I šta stavio? Koje varalice? Stavio neku ručne izrade, dvodelno neku. Ali neko imam utisak da se prvo došla do obale, sad se vratila u sredinu tvoja. Ona prvo je stajala tamo dugo, nisam je mrdnuo, jedno 5 minuta iz mjesta i nisam mrdnuo. Hajde proceni, koliko imate? Koliko imate? Ja mislim da 10-12 kila ima, ali se brani. Ene tamo, vidiš se kakvi talak se pravi. Radi, ovo ide sad prema nama. Wow! 10 kila. A? Koliko kilo? 20? Ne. Pa si vam menš? 12, 12, 10. Na šta je postić? Težak fizički posao. Težak. Ajde, samo plako. Nemaš dole kroč, ja? Ajde snimiš. Sad kilac. Krenuo, a? Krenuo, šta si umorio? Umorio. Umorio sam se ja. Dobro, sine, daj meni, ja imam snagu, znaš. Neka savice sljedeće ću ti ustupiti. Svoju kad upecaš onda zamara. Neka ovo je prva. Ček polako, ne možemo sve jedan put, evo. Šta sad, opet ima snage, evo ga opet muči. I nije to. Ej, Znači ovo ima snage da se bori ne 5, 10, nego i pola sata. Evo sad ide skroz do sredine. Šeta od obale ka sredini, nekoliko puta. Čini ti se, Saša je slab. Saša je slab. To se radi. Slab on. Joj, šta je taj izvadio?
po Drini. Samo da završim rukav. Evo je, tu smo blizu je. Aha. Ovo mi je dobra. Da je blav, da je prihvat. Neka. Da je ovo, odlično, super. Samo polako. Vidi kako se zakačilo nešto. Jedna je, A vidiš, interesantno sada je jedna udica je unutra, jedna je s polja. A ono preko oka je to u borbi, ko to zna u šta borbi, se da, dešava. ona se borila tu i zakačila. Pazi samo sada. Pusti. Da, ali to je izgleda posljednji Ovo trzak. su je a? otprilike i zadnji. Evo sad jedna trokat otvore. Sad jedna otvorena, a? Jedna je otvore. Sad moraš oprezno samo, nemoj sad To sada. mora polako. Ništa nemoj da vidiš, ako krene da se brani, odmah. Pomaži tamo Savo, pomaži tamo sad treba. Ti sad si lako. Aj polako. Samo je polako. Polako samo. Tako da šikni je polako dok ne otvoriš krv. Ajde još malo. Hvatak. Kako je crvena. Ova je Miki. Ajde sad. Svaka čast.
Bližimo se kraju našeg puta. Nakon svega, iako nismo bili umorni, trebao nam je predah. Gotovo da je svaki član ekipe imao mladicu na udici, ali baš i nije svaki član ekspedicije imao sreće da je izvuče iz vode. Kidale su se i odlazile. Jednostavno, one su pobeđivale. Riba jest, mi hoće, brat. A? Riba je. День. Не ловчий, вот типа бит. Горилку. Перелом. Оценять. I Miša to radi, ali na svoj način. Varalica je zapravo obična kašika. Ali eto, danas neće je ni mladica, ni tajmen, kako oni kažu, a neće je ni lenok. I reče Miša, pa takav im je danas jelovnik. Nema tu pomoći. I radio je to pred nama bez ikakvog kompleksa. A i zašto bi? To je ipak tradicija. Primećujemo da se ne tako krupna riba izbacuje na površinu. Uzima insekte. Nema druge, to bi morao biti lipljen. Nudimo mu repertoar naših mušica. Klasično na površini ili ispod nje. I očekujemo udarac. Lipljen je najmanje oprezan i u ovim vodama uvek gladan. Хорош? To je amurski lipljen. Sličan je artičkom. Mala usta, ali žilavo telo. I ogromno leđno peraje. Ukratko, stanovnici ove divljine opstaju isključivo samo snagom. Slabiji su odavno izgubili trku u selekciji. Nudimo lipljanu i podvodne mušice, ali najboljim su se pokazale ove sa otežanom i metalnom zlatnom glavom. Opet zbog zamućene vode i brzog toka. Uostalom, to smo već rekli, ribe ovih voda mnogo i ne biraju. Važno je samo pronaći mesto. Kada je lipljen u pitanju, onda je to još lakše. Uz obalu, uz samu travu. Uostalom, on se uvek prvi odaje. I tako, za par minuta mogli ste napecati i preko 20 komada. Ali ovako, mladica ostaje izazov. Lenok dobro dođe. Losos je slučajnost.
a Lipljen čista razorada. Reka im nije izneverila. Svako od nas imao je užitak. Oni koji su od mladice poraženi pričaće i verovaće im se. Bili smo svedoci. Ispunili smo cilj, spustili se rekom u orahovim ljuskama, osjetili njenu snagu u neposrednom kontaktu. Samo tako prirodu i možete doživjeti. Reka nam je otvorila dušu i zato joj ništa nismo oduzeli. I dalje istražujemo. Od sutra krećemo uzvodno, gotovo do samog izvora. Nešto nas vuče da idemo dalje od drugih, na kraj sveta ako treba.